A? Što ne radiš pored? Sa vremom vodom. Sa mlekom. Hoće ti u jedan ili ne? Da, u jedan, tri u jedan. Lele, znaš da pijem i sve šalje. Evo, sad ti doneti, čekaj. One crne, znaš? Kad je rekla da, da se uvijek... I stvarno, bre, najlepše pokloniš olju. Pogotovo oni koji piju kafu. Svaki dan sam sa tobom. Nema dana da te ne spomenem. Jel veruješ, ja na primjer mojim pravim prijateljima to poklenjam. Da. I ja volim to, narukvice i naočare, to je meni ono... Narukvice i naočare. Dobro je, dobro. A sve su ti lepe. Pa sve dobro. Preko 20 okvira sam donela sve suke. Ali ukrali mi dvoje najbolje. Ukrali? Šta je bravo to? Ne znam, nikad nije bilo veća kraja. Jesu, ti željni ljudi. Roze, onaj njen što je bio od sanduka. Suga bila za popo. Užas. Od Dejena? Da. Za hranu. Pa gde je? Ne znam. Kad sam se vratila s operacije, taj dan je nestao. Pre nego što ću doći. Pre nego što ću doći? Da. Izvoli Marijan, ne se kafu, da šeće. Hvala ti. Hrana, sve, mnogo krađu. Mnogo. Pa ću ovo, ne. Da klošari, bre. Da ti misli da dolaze klošari u reality, šta je s tobom? Ovo ovde nije voda vaša. Ne, ovo je moje. Kastracija! Pa stvarno. Kovčeg, užas. Mi imali igricu, ona se vratila s operacija, dolazim im završena igrica u novom delu, nema. Svi me zovu u kuću, kaže Milice, dođi. Nema kofera. Kovčeg, šta je? Igre da se ljudi nerviraju. Pa da. Ako nisi u ljubavnoj priči, onda idi kradi. Ali nije, znaš kako, prve tri nedelje smo ostale bez hrane. Krali su hranu, nervirale. Sad nemamo ni reakciju više, nek kradi. Pa, nikak. Ništa. Da, da. Ja uhvatila ovog Uroša kako mi je za hranu. Prekliče, kaže, mi se najao. Rekao je next, prijatno. Da, da. Jer ti ako pokazuješ da te to nervira, on će opet. Si ti u dobrim odnosima od ostalih? Ja sam sa pola kuće u svađi. Pa najbliža sam sa Mićom, sa Milicom, s Ivanom sam dobra. S kim još? Nema, znaš kako. Ja ne razumem kako možda ceniš čoveka i da budeš, ne čoveka nego, kako govna možda ceniš. Šnjan. Znaš kako, nema sad... Kad ne gleda decu, ne može onda bude čovek, bre čoveče. Da, misli tebi dobro. Pa on svoje deci ne misli dobro i sebi. Će da misli tebi dobro. Ja stvarno, nijedna sekunda nisam... Napravio predo na meni. Odmah bi skontala to. Nijedna sekunda nisam predo, majke. Pa ja sam prvu svađu s njim imala ovde kad sam ušla. Nakon toga... Jedan ili ja donela? Brenton. Ema res. Nisam, hoće li neko? Ali, znaš kako, da vidim tvoju. Ja mislim da ovo je tri u jedan, bolja ti je jač. Jača da. Aj probaj koja ti je bolja. Mnogo si po vodu. Aj probaj koja ti je bolja. Mnogo si po vodu. Gorka je da. Aj probaj. Malo jača. Ta, hoće se ima naš vode? Ne. Pa ja volim jaku kafu. A odgovara ti? Da. A to je, ali nemoj da je prosipaš, da. Neću, daću mu nekom pijucka to celu noć. Brendone, malo slabu si napravio ovu jača od Zoričina jača, pa ću nju da pijem. Daj neko. Stavio si više vode. Spavati ovde u sobi ili u apartmanu? Šta si ti, gde si sam bilo? Ovde na klupu. A ste joj nije nije za njom? Uopšte. Puste klipove, puste brni, kradi šta hoće. Šta ćeš za njom dan? Dođi vamo, nemoj to. Šta si rekao, šta smo se dogovorili? Pusti. Samo pusti je da živi, dok Madonna ne vredi isto koja udaraš glavu, zidi i optis. Da. Sto puta, sto puta. Tvoja glava ti udaraš, ne udaram ja. A svesna da će svaki put biti da će da izađe povređena iz tog odnosa. Da, da. I onda očekuje da je neko žali, ne. Šta si tražila, to si dobila.
ne optereći me tvojim glupostima više. Volite ovo, samo da neki zdravi, to je najbitnije. Posle ulaska su novinari ovdje. Petak je. Trebalo bi nominacije da budu. Nominacije treba da budu i... Dobro večer, Marija. Dobro večer. Kako ste se, dobro? Dobro. Drago mi da vas vidim. Hvala na pitanju. Ti, kako si? Dobro sam, bolje. Bolje? Da, da.